zove se Vladimir Jovičić, u judu sam svoje 6. godine, evo već 22 godine sam u ovoj sali. Prvi put sam došao u kontakt sa treniranjem klinaca 2004. Profesionalno sam krenuo 2009. Da, ali dotle sam stalno bio sa njima i pratio sam sve generacije koje su od 2004. trenirali. Trener, možda i najveći uzor u životu, bar meni, a mislim i njima, sve svoje nade polažeš u treneru. I mislim da trener ima puno uticaja na neko to odrastanje deteta i sam njegov psihofizički razvoj. Ovdje su onako striktna pravila i za svakog su ista. Ja bih jedino istakao da u ovom sportu oni dosta se budu samostalni i mogu dosta stvari da rade sama, što možda njihovi vršnjaci ne mogu. Znači, na tome se radi da oni kad dođu na takmičenje od tog nekog preslačenja sami sebe i doručka sami sa sobom i sa trenerom, borbe na kraju krajeva sa protivnikom, dosta su samostalniji nego svoji vršnjaci. Bar ta deca koja se bave judom, za njih mogu da garantujem, ali verujem i ostali pojedinačni sport. Judo je pun tih moralnih vrednosti i zato je malo specifičan sport. Ne znam, od samog ulaska u salu gde oni moraju da se poklone, ulaska na tatami gde isto moraju da se poklone, do tišine na treningu koja je neophodna. Kod nas u sportu je diskvalifikacija ako ti pričaš u borbi ili ako izgovoriš neku reč u borbi. Ne može judo, sem tatamija i strunjača i takmičenja ne sme da se koristi napolju i mi čak smo toliko rigorozni da preduzimamo sve mere da slučajno se to ne koristi u školi ili napolju ili ne znam, među drugarima. Njima je jako jasno da to mogu samo u sali da koriste, a dosta su oni sigurni u sebe, znaju šta mogu, svesni su, pogotovo malo bolji takmičari, ali isto tako znaju da sve to mogu da izgube ako budu to prekršili pravilo, to je iskoristili judo na mestu gde im to nije dozvoljeno. Kontrolni iz matematike, pismeni, iz srpskog i tako dalje je ništa u poređenju sa takmičenjem i borenjem na nekom takmičenju i izlaska u borbu kada mu preko puta stane neki veći pojas od njega ili po njemu, kako oni to vide u svojoj glavi, veći dečak, stariji malo možda. Mislim da je veća trema tu prisutna i da više treba hrabrosti za to nego za neki ispit u školi. I onda samim tim im bude i lakše da polažu te ispite i da izlaze bez neke veće treme. Kod nas u klubu isto jedno pravila, a i u većini klubova, da ako nemaš dobre ocene u školi, ne možeš da ideš na određena takmičenja. Znači, vezano jedno, usko je vezano sa drugim, škola i sport, škola i judo. Znači, ako imaju loše ocene, ne idu na takmičenje i verujte mi da se jako trude to da poprave, samo da bi otišli na takmičenje. Svašta ljudi pokušavaju, svakako da nateraju decu. Vjerovatno kad im ukineš nešto što jako žele, a to je recimo to takmičenje da se dokažu, pa još ako su i dobri na takmičenju, a ne mogu da idu zbog ocena, te ocene budu u najkraćem mogućem roku popravljene. Tako da je to usko povezano, jedno bez drugog ne može. Mislim da živimo u nekom društvu da i roditelji možda i previše sada u ovom vremenu, previše zaštitnički nastupaju prema deci, a ovde je da oni sve što mogu, sve što su sposobni rade sami. I mislim da to ima dosta utjecaja na njihov dalji razvoj i odrastanje i na kraju krajeva stasavanje u nekog momka, čoveka